Ljudi moji, dobrodošli na novi klip, ako me jedva čujete, oprostite, zato što se ovdje dimi strašno. Sad ćemo vam odbližiti, ako ne znam da li će se vidjeti. Ali bukvalno se dimi. Uzet ću vodu. Ljudi moji. Oha! Ah! Iskreno ne znam jel mi... Iskreno ne znam jel mi suze idu. Jer bukvalno... previše dima. Još da me Kjer gledaš s njim. Jel imaš nešto reći za ljude, a? Šta gledaš tamo, nešto neku matu sebi, a? Pršemo pijenu, laternu, evo te, šta možeš ti? Pazi jebote, ja, pa pazi, ukričet. Bože. Ale komedija nije nikakav, nego ga moj brat pali. Ciganka te kupa. Panukš. Pirops. Pirokš. Europa. Da vidim kako re. Rakšarap. Ljudi moji, počela je vatra. Vidite kako je sa lampom. To je bukvalno super, a vidite kako je bez lampe. Dobro, gorit će to. Čekaj, kad progori ovo, onda na ovo bacaš na to kad to već uvati dima puno. Ljudi, jel čujete kako pičketa? Ljudi, ja ću sve za YouTube napravit. Evo, sad ću još više u vatru gasi, makni to. Znači, vidite, tamo je sloboda zraka. Da sam bar ja tu na vašem mjestu. Ali nisam! Oj, pazi se! Ti bi trebao da se makneš. Bož, Bog tebe, zato što me ti guvaš, ovo ne se da stoji svanje. Dobro, ostavi više. Ja moram malo otvoriti. Ljudi, meni suze, oću i dalje. Vidite to kad smo petarde, pa šalim se. Ne znam sad je taj, uglavnom uzeli smo jedan tepac spreja i stavili petardu po to i to je ovako jednu rupu napravilo. Petarda nije bila baš toliko jaka. Malo ću da prikrivam. Ajde! Ljudi, ali vidite to! Makni se ti! Maknio sam se! Tu da si bio. Sad ću da zatvorim pa da krene prava akcija. Voljud, i snimaš? Da. Pazi. Ovo je ekstasi, ne. Snimaš, voljud, vi se gasi zlatru. Jesi siguran? Ajde, sad ćemo da vidimo. Ne znam je li suze oču majke mi. Ustima osjećam nešto toplo jako. Nije ništa strašno. Koliko predosjećam. Ljudi, vidite vi ovo. Otvori da se suse ko basiš se. Sušu pa badaš. Ko basiš se susu piske, mate. I da ostavite kako vam se svi zapave. Vidite.
Inače, pošto telefon nema puno memorije, ne znam dok će snimat. On baca sve što vidi. Neće više da pričam. Tu treba drva nabacati, a ne papira. Idem ja po drva. Tu, ne, čekaj. Ne, to znači da je mogu. Ovo nije mogu. Ovo nije mokro. Od drva još više gubi. Dobro. Tu sama brzo gori. Tata, mislim da ti ovaj video pokazati, ako nisi znao. Ovdje imamo malo vazduha. Zamislite da ovdje neko živi. Zato se da tu ja živim. Sad ti vam. Ubio bi se. Pa je. To je znači kobasća, nema čak, nemo nijena krvavca. Ja bi toliko voda. A baci kako možeš. Malo treba vazduha. Jebote u pisku,